Šta Kim? Čekaj! Pa gledaj u ovom malo. Ko? Ti? Ma da mi gledajte sam kojim. Ovdje vam, pogledaj. Ko ja roše. U kuću povodu. Malo ću ići pijan povodu u kuću. Pa da on ništa pije. Pojdi Nikolaš. Zeleno ima nešto tu pokazuje. Stani ponovo. Njene u redu je. To je, vidiš? To je crnu tačkicu. Onda snima. Ostavi ga. Sad malo ću ga izvrtilo što ne valja. O Bože. La, puva. Moj mrdat. Samo drži kako, ako me vidiš čitavoga. Pa vidim te. I plameni, i kotlići. Malo ti glavu odreže. Nemoj ti biti za glavu, bude glava. Da stisne, onda ga ugasi se. Ovdje sad tamo vamo. Pa da vidiš. To ti je to, vidiš kad ovako, to ti je dovoljno da samo da držiš na miru, sad vidiš, a ovamo točka kako se snima, vidiš. Ne govori ništa i samo držat aparata, ništa ga ne sklanjat. Sad se upali, sad radi, vidiš, to je crvena točkica. Sad ne moraš ništa tražiš, nego da držiš. I sad ću ga uzeti. Kako kad jasnim onda je u redu? To ti, niš pršten. Jebeš, drži neka radi. A tako je onda bila ta crvena tačkica. Ma. Jao, Adice, jesi zajebao? Pa eto ti tačkice tu jeboje ti. Evo tačkice. Moja žena zahrla muški, koliko napravila jebački stupa. Viki, dođe vamo. Viki, odi, Bizo, dođi ko mene. Bizo. Moli paprikaša, oj jebao ga Adica. Na, šta sad? Sad uzmi stisni gore.